Šta radi opozicija? Eto, ja aktivni ste na Twitteru i ja sam aktivan na Twitteru. Kada je Dijana Hrkalović pala u nemilost, pojavio se deo te javnosti koja je jedva dočekala i proglasila Dijanu Hrkalović opozicionom heroinom. Sada Nebojša Stefanović je pao u nemilost. Da li opozicija treba njega da dočeka raširenih ruku ili da posmatra taj raskol kao ono krug lešinara, pa da nije dok stvar se dvoje ovako biju, kako jeste, treći to, profitira. On bi bio odličan zaštićeni svedok. Mm-hmm. Odličan. Znate, a pritom, ja dolazim iz stranke koja je kao jedno od svojih ključnih načela definisala nešto što mi zovemo revanšizam. I dakle, definitivno zatvorena vrata za svaku vrstu mogućih preleta. Otuda nama nijedan viđeniji naprednjak niti je dobrodošao, niti imamo potrebu za njim. Za njim možda ima potrebu nezavisno pravosuđe jednog trenutka ili tužilaštvo onog trenutka kad ga budemo imali. Mm-hmm. Mi smo jedina zemlja na svetu koja ima nevidljivog tužioca. To je isto tako jedan od tih nevidljivih prijatelja tog 50-godišnjaka, 14-godišnjaka. Znate? A mislite dakle, da tako rigidnim stavom možete savladati Vučića? Znamo da je Milošević pao, a na ovoj drugoj strani su bili i njegov gradonačelnik Beograda, i njegov načelnik generalštaba, i njegov potpredsjednik vlade, dakle mislim i na Čovića, mislim i na Perišića, mislim i na Dušana Mihajlovića. Dakle, ne samo oni, bilo ih još. Ovo je, samo mi je tri pala na pamet. To je bio istorijski trenutak takav. Mislite da, da bez takvog istorijskog trenutka Vučić ne može da padne? Ma naravno da može. Mm-hmm. Pa jeste vidjeli sukob na Voždovcu juče na Twitteru? Video sam. Pa mislim, oni će se urušiti iznutra. Ako je nešto ušlo u jedan politički mehanizam, samo sa jednom svešću, daj mi. A tu nema nikakve ni ideje, ni ideologije, nikakvog moralnog stava, mm-hmm. nikakve emocije. To mora da se uruši. Dakle, naš stav, kao govorim, dakle, ovog trenutka kao potpredsjednik Narodne stranke, nama niko od tih ljudi nije potreban, niti nam treba. Oni su ljudi koji su potrebni tužilaštvu. Da, da, dobro, to kada dakle, dođe do promjena, vjerovatno. Naravno. Ili, a zašto promjena? Zar ne treba tužilaštvo da bude, ovi sad kažu tužilaštvo, vidim da svi greše u tom. Dakle, tužilaštvo treba da bude, jel da? Treba da bude zato, nezavisno. Pa, trebalo bi da imamo jedinstvo evo, vlasti. Evo, jel imate vi, jel možete zamisliti da Vučić prođe kao Sarkozy? Jel možete zamisliti recimo da... Samo da, ako Srbija postane Francuska. Pa, ili samo ako Srbija postane Rumunija, nemojte toliko pa. Daleko da idemo. Jel Laura Kovači toliko daleko od Srbije? Koliko je ona aktivnih funkcionera vladajuće stranke u Rumuniji poslala na robiju? Zaboravljate detalj da je Rumunija ušla u Evropsku uniju. Da to, bez Evropske unije i transformacije rumunskog društva, to se ne bi desilo. Nije u Evropskoj uniji Švajcarska, pa se takve stvari... Izuzetno. Dakle, ne podrazumeva ulazak u Evropsku uniju put ka određenoj vrsti moralnih, pravnih ili, ne znam, etičkih spoznaja. Ja bih da mi napravimo državu koja ima po sebi određenu vrstu moralnog vitaliteta pre svega, a onda i demografskog, industrijskog i privrednog i tako dalje i tako dalje. Pa hoćemo li Evropsku uniju ili nećemo, mislim, sasvim svejedno. Imate jednu dobro formiranu, dobro osovljenu pravnu državu u kojoj se poštuju individualna i kolektivna prava, u kojima se poštuju prava manjina, u kome, dakle, institucije rade svoj posao kako treba, u kome imate slobodnu štampu, slobodne medije. To je nešto čemu ja težim. A to hoćemo li biti u Evropskoj uniji ili nećemo, to je meni manje bitno. Ni Evropska unija nema ideju i stav da bude večita, niti će biti večita. Činilo se da je... Slažem se, ali je vladavina prava kod njih na visokom stepenu. Ma znam, ali pogledajte države u kojima... Naravno, pa to, na tome im i zavidim. Znate na čemu ja zavidim Evropskoj uniji? Upravo na tome što ste rekli, na vladavini prava, na zaštiti individualnih sloboda. Tome težimo. Naravno, na zaštiti kolektivnih prava, na dobroj sindikalnoj organizovanosti, na higijenskim navikama, na radnim navikama. Na tome, to je nešto što, izvinite, što treba, dakle,
uzimati od Evropske unije. A sad, da li u Evropskoj uniji u Bugarskoj ima korupciju u Rumuniji? Pa ima. Naravno, ima je verovatno i, ne znam, u Francuskoj i u Nemačkoj je ima. Ali postoji mehanizmi da se bore protiv toga. Vi ste Srbiju ovdje pretvorili u spahiluk, sultanat u kome sultan odlučio svemu, a ove male spahije po Jagodinama i po ne znam, Mitrovicama i koje kuda, one odlučuju svemu unutar svojih spahiluka i sad nam još treba paša koji će, jel da, odlučivati o tome šta će biti u prestonici. I tu nema boljitka, tu nema, za takvu zemlju nema spasa.